Nedavno su se sve poslanice našeg parlamenta, a ima ih 81, udružile u žensku neformalnu mrežu Narodne skupštine Republike Srbije s namjerom da utiču na zakonodavstvo u zaštiti prava žena i unapređivanja rodne jednakosti. Jedna od inicijatora novoformirane ženske mreže je narodna poslanica, potpredsjednica Nove Srbije i zamenik šefa poslaničke grupe te stranke u Skupštini Srbije, gospođa Dubravka Filipovski, naša gošća ovom prilikom. Gospođo Filipovski, dobar dan, dobrodošli ponovo nedeljom u tri, drago mi da vas ponovo vidim. Hvala na pozivu i na vrlo lepoj najavi. Na lepim povodom se vidimo. Divna najava, ali zapravo zahvaljujući činjenici da je ovo zaista jedna jako lepa i korisna tema. Pa evo, predlažem da ovih narednih 10 minuta na neki način možda i omekšamo da ne bude previše ono što kažu strogo politički, nego eto prosto da nam ispričate nešto više na ovu temu, što kažu običnim jezikom, narodskim, da nam svima bude jasno o čemu se tu radi. Da, ja sam vrlo ponosna što sam član Skupštinskog saveza kao narodna poslanica u kojim je 14. februara ove godine formirana ženska parlamentarna mreža. To se prvi put događa u našem parlamentu. Bilo je pokušaja i ranije, međutim, nije do toga dolazilo, a reći ću vam iz kog razloga. U prošlom sazivu je bilo 56 narodnih poslanica, od 2000. godine 4-5, i taj broj se onako sukcesivno povećavao do promene zakona o izboru narodnih poslanika, po kome je utvrđena kvota da žene u političkim strankama ne budu samo na listi, nego da se i svaka četvrta žena bira. Tako smo mi 31. maja 2012. godine od 250 narodnih poslanika i poslanica, 84 narodne poslanice su verifikovale svoje mandate. Onda je u tim zamenama, prilikom prelaska određenih kolega i koleginica na neke druge funkcije, došlo do zamene da koleginicu menja kolega, i tako smo došli na tu, na taj broj od 81, ali je to svakako jedan zavidan broj, i mi smo u parlamentu došli do zaključka da 81 žena čini u parlamentu određenu snagu i da se mi moramo udružiti upravo na po pitanjima koje ste vi spomenuli i koje predstavljaju ciljeve naše parlamentarne mreže, a to je posticanje i dalje rodne ravnopravnosti žena u Srbiji, sa osnovnim ciljem da mi kao parlamentarke postičemo i iniciramo promjene zakona koje idu u cilju i ženske ravnopravnosti i pomoći ženama u preduzetništvu, privatnom preduzetništvu, i kada je u pitanju unapređenje zdravlja i smanjenje nasilja i mnogo, mnogo tih zakona koji mogu popraviti prilike u Srbiji, ali i kontrolisati, znači, primjenu postojećih zakona. Za ovih nekoliko meseci ja smatram, koliko mi postojimo, smatram najvećim uspehom što smo inicirale da podržimo Incest Trauma Centar i njihov predlog za promjene krivičnog zakona po kome seksualni delikt u Srbiji više ne zastareva. Po prethodnom krivičnom zakonu seksualni delikt je zastarevao nekih 6 godina, i onda su ti silovatelji, nasilnici, recimo ako je žrtva nasilnika bila 11-godišnja ili 12-godišnja devojčica ili dečak, do 18. godine su računali perfidno da mogu da ta seksualna nasilja ponavljaju, a onda posle 6 godina, kada žrtva nasilja postaje punoletna, bez obzira što postaje punoletna, ona gubi pravo, jer taj seksualni delikt zastareva. Mi smo, znači, posle Velike Britanije druga zemlja u svetu koja je izvršila tu promjenu krivičnog zakona. To je jedan amandman u okviru onog čuvenog Marinog zakona koji smo pre nekoliko meseci usvojili, koji će ići u tom cilju ka smanjenju broja pedofila. Vrlo sam ponosna na tu podršku ženske. Deluje kao pomak u jednom demokratskom smislu, zaista. Upravo tako. Incest Trauma Centar kao nevladina organizacija je 20 godina pokušavao da ovu promjenu zakona
inicira i primeni, nisu uspeli u ženskoj parlamentarnoj mreži, naravno uz podršku predsednika parlamenta Nebojše Stefanovića i odbora za prava deteta, mi već imamo primenu tog zakona i očekujemo prve rezultate. Ono što bih želela kao novinu da upravo kažem građankama Srbije, da smo predstavnice ženske parlamentarne mreže razgovarale sa predstavnicama NALED-a, to je udruženje žena u preduzetništvu i bore se za bolju poziciju žena kada je u pitanju otvaranje firmi. I oni su nam rekli nekoliko segmenata koje bi žele da promene. Vidjet ćemo, tek kada budemo sigurni, ja i moje koleginice, da ćemo to sprovesti, ja ću vam o tome reći. A također očekujem da ćemo u narednih nekoliko meseci imati vrlo značajne humanitarne akcije, zato što je naša ženska parlamentarna mreža naišla na odobravanje mnogih zemalja u svetu koje isto tako imaju zakone o rodnoj ravnopravnosti i žele da nam pomognu kada je u pitanju zdravlje žena, da doniraju kupovinu mnogih aparata koji našim bolnicama nedostaju i u tom smislu sam danas sa svojim koleginicama iz parlamenta i ministarkom zdravlja Slavicom Đukić-Dejanović obavila razgovore da zakažemo jedan sastanak i zajedno sa njom dogovorimo šta bi to bilo najpotrebnije našim bolnicama, tako da smatram da je za tih par meseci dovoljno učinjeno, ali mislim da će se za nas tek čuti. Sigurno sam da je tako. Pretpostavljam da imate punu podršku kolega u parlamentu. Da, ženska parlamentarna mreža nije napravljena i formirana da bi bila na bilo koji način u suprotnosti sa kolegama. Naprotiv, mi imamo podršku kolega i očekujemo je. Ali želimo da promenimo stanje u Srbiji, ne samo u parlamentu. Pazite, ja sam negde, kao i većina mojih koleginica, bila protiv uvođenja tih kvota. Sam taj osjećaj da ste negde izabrani na neko mesto ili neku funkciju po bilo kakvoj kvoti, a ne po svojim sposobnostima, po svojim profesionalnim znanjima. Kako su to nekad govorili, tu sam zbog toga što sam izabran po ključu. Po ključu, upravo tako. I to mi u početku smetalo. Međutim, onda sam shvatila da nije bilo tih kvota, ne bi bilo ni nas u parlamentu. I kvote su svuda u svetu legitiman način izbora i borbe žena za svoja prava. Tako da, mislim da je to naša obaveza da ne samo u parlamentu, nego prosto u svim segmentima društva podstičemo i žene da se hrabrije uključuju i u politiku, i u privatan posao, i u javni život. Nekako mislim da mi imamo snage da sve to postignemo, bez obzira na velike probleme sa kojima se suočavamo, pre svega ekonomske prirode. Ali je u prirodi žene da bude istrajna, uporna, da ono što stvori to i oživi. Tako da i mi u parlamentu imamo jako puno svojih obaveza, mnoge koleginice rade na svojim radnim mestima, a plus su narodni poslanici, porodične su žene, imaju obaveze i u svojim strankama, ali stižemo da ovu našu žensku parlamentarnu mrežu ovako postavimo na noge i da ona svakim danom bude sve jača i jača. I tu ne smem da zaboravim na veliku pomoć finske vlade. Finska je prva uvela da, tu kvotu neformalno, je li tako? Ne, prvo je primenila kvotu kod njih je kvota 50%, s obzirom da i kod nas u biračkom telu ima 51% žena. Logično je da mi stremimo ka tome, ali da prosto nije nam to sada cilj. Imamo mnogo važnijih zadataka. Šta vam je prioritet, Dubravka? Prioritet su nekoliko stvari. Prvo, mi u parlamentu, znači, nas ima 30% u plenumu, po broju narodnih poslanika, ali u skupštinskim delegacijama, u skupštinskim odborima ima 11% žena. Prioritet nam je da građankama Srbije pomognemo da se ne desi više da u gradu Beogradu nema direktora javnih preduzeća koje su žene. Da
postavimo stvari tako da ne samo u parlamentu, nego i u izvršnoj vlasti, u vladi Republike Srbije, u lokalnoj samoupravi, u preduzećima javnim u Srbiji bude 30% žena. Na taj način ćemo mi postići i zapošljavanje tih žena. S druge strane, smatram da ne možemo govoriti o razvoju demokratije u svojoj zemlji ukoliko nismo rodno ravnopravni. Znate, ne možemo dozvoliti više da tamo gde je moć i novac, da su tu muškarci, a žene su negde skrajnute. Na taj način mi ne želimo uopšte da kolegi izopštimo i sklonimo sa tih mesta. Ne, naprotiv. Mi samo želimo da budemo rame u rame sa njima i da budemo ravnopravne. Da, želimo da ravnopravno učestvujemo u utakmici, u igri, da jednostavno postoji fair play. Vidim da pričate sa novim entuzijazmom o ženskoj neformalnoj mreži. Sigurna sam da ćete dosta toga konkretnog uraditi i ja opet mislim ovako kao laik koji gleda sa strane da je i to nešto. Da, naravno, ja se vama još jednom zahvaljujem na pozivu. Jako mi je bilo, jako mi je bitno da ja i moje koleginice u što više javnih sredstava informisanja iznesemo svoje mišljenje o tome što smo stvorile. I mi i u utorak, 14. maja, putujemo u Helsinki na poziv finskog parlamenta i finske vlade da upravo uporedimo naša i njihova iskustva i da to što su postigle finske parlamentarke primenimo i kod nas. I moram da kažem, prosto imam obavezu da prosto građanke Srbije, građani Srbije ne bi pomislili da putujemo na osnovu budžeta građana Srbije. Ne. Finska vlada finansira upravo ovaj projekat i naravno sa nama i od početka Beogradski fond za političku izuzetnost i gospođa Sonja Lih sa svojim saradnicima koje nam ovako zdušno i svesrdno pomažu u tome. Mislim da je njihova uloga u našem formiranju i u našem radu velika. Finska je odabrala Srbiju upravo zbog toga što i u Srbiji kao u Finskoj, znači, ima 51% žena i oni su smatrali da smo mi jedna evropska zemlja koja može da mnogo uradi po tom pitanju, bez obzira što smo još uvek ekonomski siromašni, što još uvek imamo mnogo problema. Ne možemo čekati da se ti problemi reše, moramo se suočavati sa njima i hrabro posticati. Dobro, uzeli ste stvar u svoje ruke. Da, to bi se moglo tako reći. Uzele smo stvar u svoje ruke i mislim da će to biti na dobrobit svih nas. I kolega i koleginica. Nadajmo se, srećan vam put. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala i naravno, poziv vam je uvek otvoren. Hvala lepo.